Gidip o bile. Kako se zovem? Kovač. Je mi to ime ili prezime? I jedno i drugo. Znači nešto sam izgubio. O. E? Priđi bliže. Dođi. E. Priđi bliže. Meti glavu. Čuješ li? Šta? Pa kako zvuj? Metak ne može da nađe rupu da izađe napolje. Traži da li će ovdje, da li će ovdje. Stvarno ti više nema spasa. Možda će živjeti još nekoliko dana, ali ja ne mogu da čekam da umreš. Nego da se mi pozdravimo. Bio si hrabar bombaš i dobar drug. Moram da idem. Kuda? Pusti me da odćutim jedan minut. Slava ti. Tebi je to svejedno, ali ja idem na jedan važan zadatak. Tražili su dva mudata bombaša iz naše desetine. Tebe i mene, naravno. Koga tebe i mene? Đoka i Kovača. Nema više Kovača, on je otpisan. Pa ja sam relativno dobro. Izgubio si pamćenje. Pa već su nekoliko puta teli da me izbace. Ove bolničarke se stalno žele da ih pipkam. Što se mene tiče, ti znaš da bi te ja poveo, nego... Šta? Pričaju kako se plašiš bunkera. Ma ko to kaže, sestru li mu jebem? Da nije ovo bolnica, sad bi vidjeli kako bombe gruvaju. E, odi nešto da ti kažem. Šta je? Ako ti nešto kažem, hoće da me povedeš. Šta, zavisi. Mislio sam ja na tebe. Kako? Našao sam ti cipele. He! Jesam, jesam. Gdje? Pa jedno tamo iza paravana. Drži. Ajde, idi. Uđi, gotov je on. Šta to radiš, druže? Ništa, ništa, samo ti lezi. Dajmoj da mi skidaš cipele, nisam ja mrtav. Ti? Samo što nisi umro. Tebe više ne treba. Ja sam samo umoran, nije mi ništa. Čiji si gotov najviše za pola sata. Evo, pogledaj se.